Počelo je, kažu, kao huk Dunava prvo. Huk se pretvorio u šapat, šapat u glasinu, glasina u legendu. Da tamo negde u mističnom Đerdapu postoji čovek koji je jedini shvatio mnoge tajne tog kraja. Legenda dalje kaže da je sa Dunavom pobratim, da mu Đerdap svako malo pokloni po neko čudo, da ga je priroda lično učila da kuva. Priča se, uvek ispod glasa, da je našao portal u drugu dimenziju i tamo pečurku mudrosti i dobio koje kakve moći, a najjače su bile kulinarske supermoći. Uz njega, legenda dalje veli, uvek je čuvar vatre, ta je tek zagonetka prava. Krenuli smo da nađemo tu legendu, ali nije bilo lako. Taman se približimo, on nam izmakne. Potrošili smo dane i noći i uspeli na kraju. Privolali smo dunavskog mudraca da sa nama podeli neke od kulinarskih i svakojakih drugih avantura. Ovo je priča o đerdapskim goštacima. Da vidimo šta o pasulju kaže stvarni narodni učitelj, rukovođa za zdrave i bolesne, stare i mlade, roditelje, učitelje, seljake, varošane i tako dalje, Vasa Pelagić. Pasulj. Pošto svaki zna da svi graovi uopšte imaju u sebi dobre hrane, treba da napomenemo da u njemu ima i lekovitih moći. Njegova moć za lečenje pokazala se je u raznim prilikama. Kada se dobro svari crveni pasulj i ova voda ocedi, onda ona leči odlično svaki svrab i šugu. Kada se tom pasuljavom vodom nekoliko puta dobro opere svo telo. Kada se dobro svari pasulj i voda procedi, onda tako piće dobro je piti svaki dan po 3 čaše protiv sušice i kašlja. U vezi sa svim onim pričama u kojima smo pričali o verovanjima ovih ljudi ovde u magiju, magične stvari, magične stvorenja, a sve je to naravno čudno normalnim ljudima i meni, iskreno govoreći, došao sam na ideju da spremim jedno čudno jelo. Nazvao sam ga interesantni pasulj. I uz njega ide jedna salata koja se zove zanimljiva salata. Za pasulj, kao i za sve ostalo, prvo spremamo povrće, seckamo, sitno. Dok ovo radim, ne mogu da odolim, a da vam ne ispričam jednu priču koju nekako vezuju za verovanja, ali meni to ne liči baš na verovanje, nego na nešto drugo. Evo, prosudite sami. Ovaj narod je nekako uvijek bio progresivan i te ideje su bile progresivnije nego bilo gde u ostatku ovog dela sveta, naročito kad je seks u pitanju. E pa, ja mislim da je ovde zapravo izmišljen grupni seks. Kako? Ovako. Postoji jedan običaj, kao što rekoh, koji se zove strnđanje. Imamo pasulj, prvu vodu sam bacio, on se sada kuva dalje u kapliću. Moj dodatak ovom interesantnom pasulju su lisičarke. I njih onako grubo, ne mnogo sitno, ali ipak moramo, jer lisičarka ima ovo meso, struktura je malo tvrđa, žilavija, pa da bi se to lepo raskuvalo u pasulju.
Najbolje bi naravno bilo staviti vrganje kad je ukus u pitanju, ali vrganje ne stavljamo zato što oni promene boju jeli. Tako da bi pasulj bio crn iako je beo. I da, još jedna stvar, raziluk. Raziluk inače nezamenjiv u pasulju, bar što se mene tiče. On mu dodaje jednu žicu koju ne bi mogao da ima sa ovim klasičnim crnim lukom. Znači, malo ga oplemeni. Ovo je dovoljno raziluk. Posolit ćemo ovo povrće sa lisičarkama. Blago pobiberiti belim biberom. I to sada ide na vatru. Povrće ide u ulje. Dešava se i majstorima. Pustit ćemo ga 1 minut, pa ću posle dodati još jednu turu povrća u kojoj sam iseckao i malo slaninice dimljene. E sad, pošto je ovo interesantan pasulj i sve što je u vezi sa njim, ispričat ću vam jedan interesantan običaj. A zove se, kao što rekoh, strnđanje. Ovo se polako prži, ali da mi ne bi izgorelo, nastavljam priču o strnđanju samo da ovo izručim u pasulj. Ovo se sve lepo sjedinilo. Dakle, strnđanje. U neko doba predveče u određenu pećinu koja je odabrana ili koja služi zapravo za te svrhe, ode najstariji muškarac iz sela. I on tu založi ovako debelu vatru. Bez obzira da li je leto ili zima, naravno u pećini je hladno, tako. Onda polako počinju da stižu ostali učesnici ove zanimljive igre. To su i stari i mladi, i muško i žensko. E sad ima tu jedna stvar. Niko nikoga ne sme da zna. I zato svi nose šta? Maske. Kad se ta pećina dobro ugreje, počinje strnđanje ili u bičkovom prevodu grupni seks. Svako sa svakim, svako na svakog. I posle ujutru pred zoru, onako grdni, izmučeni, nikakvi, svako na svoju stranu i onda, boga mi, po jedno 2-3 dana niko se nigde ne pojavljuje. Da bi posle 4-5 dana sve krenulo iz početka, zdravo komšija, dobar dan komšija, kako ste i tako dalje. Sada dolazimo do onih tajnih i interesantnih sastojaka koje ćemo ugurati u ovaj pasulj. Prvi od njih je crno vino. Što crnje to bolje, crveno, pardon, ali što jače to bolje. Ja sam odabrao vranac. Opala, puna čaša ili šolja. Odmah za njim stiže i paradajz. Naravno, sok od paradajza. Može i mleveni, ali sok mu nekako da to što mu treba. Ovo sam ovo smislio. To sve lepo promešamo. Ovo će trebati jedno izvesno vreme, naravno, kao i svakom pasulju, da se ukrčka. Mislim da će mu vino malo tu, da će mu ubrzati proces. Kole je tu da povede malo računa, a ja odoh na salatu.
Salata od sira i od paprike. Ja volim kombinaciju, ovo je malo i žućkasta, znači crveno, zeleno, žuto, što više boja, to lepše oku. Evo malo da se igramo. Ovu ćemo na kockice žutu, ovaj drugi deo žute ćemo malo na onako neka rezanca, pa ćemo onda ovu zelenu, vidjet ćemo nešto će mi već pasti na pamet. Ovo su kao kockice, ovo ćemo na rezanca, pošto salata mora da bude interesantna, kao i pasulj. Zelenu ćemo kako nam nož padne na nju. Romboidi recimo. Ovu crvenu ćemo na trake. Kako bismo ovu mogli, a šta mislite? Na kružić. Šta si mi se ti, mučeniče, učuto nešto, a? Da. Dobro. Odabrao sam ovaj zeleni deo praziluka koji je zapostavljen nepravedno potpuno, a i on će mi napraviti bolju vizuelnu formu ove salate. To će biti dovoljno. A sada kruna 300-400 grama polumasnog sira ćemo u ovoj posudi izmrviti i pomešati i izjednačiti sa, da možete po boji da pogodite šta je, maslinovo ulje. Malo ćemo ovo napraviti ikebanu neku, jer salata, pored toga što je ukusna, mora da bude i poželjna. Ne samo salata, nego i svako jelo, je tako? I onda deo ove divne mešavine od sira, maslinovog ulja i ljubavi stavit ćemo u sredinu, a jedan deo ćemo ovako nasumice pokapati okolo i bibera zbog efekta. Ponosan sam. Ovo će biti neinteresantna kombinacija, nego magična. Da vidimo što se dešava sa pasuljem. Razmišljam da li da ga zaljutim malo kole, a? Misliš? Dobro, poslušajte. Stavit ćemo malo slatke začinske paprike. To je otprilike onako jedna dobra kašičica puna. I pošto kole to želi, malo i ljutoga. Da, nema preterujemo. Ajde, zmajče, promešaj. Pa te vodim na strnđanje. Pogledajte ovo, taj osmeh na njegovom licu. Mangupe je jedan, matori. Misliš da može da se sipa? Neka ga još jednog 3 minuta.
da ova paprika, da pasulj pokupi papriku jednu i drugu i onda je to to.